Šta vas najviše zabrinjava u životu? Unuk. Zato što je bolestan. Da. Da bude sve kako treba i da ozdre. Da će Bog, vidjet ćemo. Šta me najviše zabrinjava? Najviše me zabrinjava, pa ima više stvari, ali ajde da izdvojimo. Budućnost generalno zabrinjava zbog činjenice da idemo ka nekom tužnijem putu, što ja lično mislim, zato što se, evo sad mladi oslanjaju na neke pogrešne stvari, na neke pogrešne vrednosti, što se izgubilo to neko, ta neka empatija među ljudima i eto, to je generalno što me brine. Empatija među ljudima je jedna od ključnih stvari. Zabrinjava me samo da se neko ne razboli od najrođenijih mojih i ja, ništa drugo, sve će da bude i prođe, samo zdravlje je bitno. A opet ne možeš da postaneš zdrav na sve ostalo, ako nemaš novac ne možeš ne kupiš lek. Znači, realno, sve polazi od novca i to je to, od mene toliko. Samo da su deca živa i zdrava. E, to samo želim. Hvala Bogu, svi su mi dobri, svi sam baš onako ispunjena žena i srećna. Kad pogledaš iza sebe, imam ćerku, pa ona ima dva sina, pa imam sina, pa on ima sina i ćerku, pa kad ih pogledam kako rastu, a ja sve mlađa. Ba da ne bude rat, da bude mir, a sve ćemo imati i nekako ćemo se snaći, skućit ćemo, radit ćemo. Ako nema, nešto ćemo raditi. I treba jedno drugo da pomažu porodica, ko ima više da da onom ko ima manje. I tako.